Да-да-да, после дужек времена, кали господина, припут купил новую чесму, да-да-да, старее бацио, у джубрел новую уградио, да-да-да, да-да-да, нема више заебанце, ей-ей-ей, притисак и сада, найбольни на свету, да-да-да, видите како је то урадено, видите како је то, како је то дизайн, како је то, јао, милики, чесма, чесма, ево, сад ћемо да пробамо, ево, ево. Pici, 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 sa pici, uee! Pici, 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 brane, uee! Živo pici sa, uee! Uee! Pici sa, pici sa!